Znam da ste tu i ja sam tu, evo već je tu i moja kafica, ali znate nekako kao neka gužva u ovom gradu u Beogradu, pa ne može čovjek da stigne na vreme, ni kaficu, nekako dobro da se mi lepo opustimo, da krenemo lagano, kao što smo da navikli. Evo tu su i novine, Banana se družio sa dobro, Šutanovac, ohohoho. Dinarski krediti jefti, ohoho, do 50%. Molim, vidi, pada mi novina iz ruke. Da li je ovo moguće? Da, moguće. Sve je moguće. Sve je moguće kad se lepo hoće. Kurir kaže, Kristijan prebio manekena na farmi. Krimina. Krimina. Neću da vam čitam. Ako hoćete to da čitate, dakle, imate ove novine, ovakve, i onda možete danas... Šta kaže? Ja baš da im šta kaže. A da, rekli smo Šutanovac. Ko nam danas dolazi u goste? Predviđeno je našim planom i kratkoročnim programom da nam prvo dođu Slovenci, odnosno možda i neka Slovenka se omakne, ko zna, iz Maribora. Oni danas imaju, baš danas i sutra imaju promociju Maribora, turistička organizacija Maribora, dakle u Beogradu. I tu je predviđen planom i programom. No, oni će to doći ako dođu, pa će da vam to lepo kažu. Mi smo tu pripremili jednu pokrivalicu Maribora, da vidite kako je to lepo. Ali, ajde tako nekako da kažem, neka mi bude oprošteno, ali naši gosti koji su odranije planirani su Dragomir Anđelković, gospodin koji je tu već stigao i čim sad krene, recimo, vremenska prognoza, on će da bude ovde pored mene. A onda nam iz Republike Srpske, iz Prnjavora, dolazi gospodin doktor Siniša Gatarić. On je načelnik Prnjavora i možete pretpostaviti kako će to biti priče, ali pozivam vas iz Republike Srpske i one koje to zanima da se jave, da pitaju, da iskoriste ovu jedinstvenu priliku da razgovaraju sa gospodinom Sinišom Gatarićem. Ali to je tek od 11 sati, a sada vremenska prognoza. Zor vremenske prognoze. Saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji umereno do potpuno oblačno i malo toplije, ali i dalje sveže za ovo doba godine. Ponegde se očekuje slaba kiša, krajem dana i tokom noći razvedravanje. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Najniža temperatura od 12 do 16 stepenija, najviša dnevno od 17 do 23 stepena. U Beogradu umereno do potpuno oblačno, uglavnom suvo. Biće i uslova za ređu pojavu slabe kiše. Najviša dnevna temperatura do 20 stepeni, krajem dana razvedravanje. Narednih dana jutra će biti vedra, u dolinama i kotlinama hladna i maglovita, tokom dana sunčana i toplija. Najviša temperatura u subotu od 20 do 25 stepeni, a tokom nedelje od 23 do 27 stepeni. Sledeće sedmice biće veoma toplo, najviše temperature do 32 stepena. U Košavskom području u ponedeljak će duvati umeren do jak jugoistočni vetar na jugu Banata i sa olujnim udarima. Mi našim omiljenim gostima malo tepamo. Dražan Anđelković, čao, dobar dan. Kako je? Kuc, kuc, šta se de? Posledice igranja sa sinom. To je najlepše moguće. Ma najlepše, jedino je nezgodno kad se slomi prst. Pa jeste na neki način. Ali ostaje kao neka lepa. Ostaje. Jednog dana. I to je dobro uspomena kad je dete u pitanju. Kad poraste pa kad završi fakultet, kaže, sećaš sine kad si mi slomio prst. A ti sad nećeš novine doneš da mi kupiš. A ni novine ne. Evo divno. Bože, zdravlje, što kažu, neka samo... Proći će, najmanji problem je prst. Tačno tako. Kako inače, kad je postao u pitanju, jesi tu pucaju prsti, ne pucaju? Kod nas je uvek dinamično, uvek se nešto dešava. Vidjet ćemo šta će biti s prstima i generalno sa zemljom. Da kucam da se pa ne smesne, daleko bilo da tu pucaju prsti, to ne bi već valjalo. Ne bi valjalo, ne bi valjalo. To bi se vratilo u neka vremena praistorije. Bilo bi još gore da puca nešto drugo. Jadi, tačno tako. Ali puca po svetu. Puca, puca. Puca po svetu, ali počelo da puca, boga mi, i u Evropi. I to debelo, i to žestoko. I ova neka, ajde tako kažem, zovu je popularno, ako to uopšte može tako se kategoriše, migrantska kriza, koja je uzela maha baš sada. I meni se ovako nekako čini. Ovako globalno gledajući. S jedne strane globusa se ne, ovako čini mi se, ovako blago smeškaju. Čak se možda ponekad i tresu od smeha, šta su se, čini mi se, napravili, uradili, kako je to režija fina. A ovde mi, boga mi, daleko od toga da se smeškamo. A mi ovde plačemo, kukamo i ne znamo šta ćemo sutra. Ajde malo da pričamo o tome. Ko to destabiliše Evropu? Kome je to toliko to važno? Nešto, dali ste sjajan uvod u temu
kojom ćemo se baviti i o kojoj ja planiram početkom oktobra da organizujem skup na temu, znači, ko destabiliše Balkan i Evropu. Mi stalno pričamo, te je bila nedavno kriza u Makedoniji, pucalo se. Te je Grčka na granici kolapsa, pa sad imamo veliku krizu migranata. Stalno pričamo o simptomima, ali nikako da progovorimo o uzrocima. Šta je u korenu tih svih bolesti? Evidentno neko mešetari i neko pravi probleme. A vi ste lepo rekli, prekomorski brat. Pogledajte situaciju. Znate, mi se pravimo kao da smo slepi i gluvi, kao da ne smemo da kažemo ko zapravo stoji iza svega ovoga. Onaj ko je izazvao ratove u Siriji i Iraku, rušeći režime koji mu se ne dopadaju. Asadov režim je mnogo učinio za Siriju. Ta zemlja je imala prilično razvijenu socijalnu državu. Mnogo toga je urađeno za poboljšanje standarda stanovnika, ali to je bila sekularna država, sekularni režim koji ima i socijalističku tradiciju iz nekih starih vremena, blizak Rusiji. Neko je hteo da sruši Asada, napravio je strašan rat. Neko je okupirao Irak, napravio je strašan rat. Neko je rušio Gaddafija jer mu se nije dopao, napravio je strašan rat. Šta je rezultat svega toga? Smrt miliona, jer milioni su poginuli na Bliskom istoku. Razaranje država koje su bile vrlo uređene. Znate, mi kad vidimo ove nesrećne ljude koje beže, mi nekad pomislimo da je Sirija jednako Kongo, da je to siromašna zemlja u kojoj ne postoje bolnice, škole i gde ljudi su živeli vrlo bedno. Nije tačno. Sirija je imala standard skoro isti kao SFRJ, odnosno imala je standard koji u nekim periodima bio zadnjih decenija viši od našeg. Imala je solidno uređen školski sistem, obrazovni sistem, medicinski sistem. Sve je to neko razorio, te ljude baci u bedu i sad oni beže. Ja razumem tragediju tih ljudi, njima treba ljudski pomoći, ali naravno, znate, ti koji su njih gurnuli u tu tragediju, sad žele da prave nove probleme. Njima je cilj destabilizacija Evrope, da dođe par miliona ljudi u Nemačku, da Nemačka se nađe u probleme, jer Nemačka nije htjela da sledi do kraja američku politiku ni kad se radi o Rusiji, ni kad se radi o Bliskom istoku. A sada? Pa sada ćemo da vidimo. Znate, sad Amerika da im kaže, sad treba da date novac za finansiranje rata na Bliskom istoku. Znate kako će da ga daju? Samo da im se to ne dešava. Pa onda neko hoće nama da napravi neko novo Kosovo. Zamislite, makar ti ljudi bili i u redu, ali da nam dođe iz neke druge civilizacijske zone par stotina hiljada ljudi da se naseli u Srbiji. To će izazvati ozbiljne probleme. Izazvalo bi da se raselilo u Bosni, tamo gdje žive muslimani, tamo bi izazvalo probleme, jer to je potpuno druga civilizacija, civilizacija Bliskog istoka. Kako god bilo, mislim da mi moramo pričamo o korenu svega ovoga, jer će nam se stalno nešto dešavati. Znate, taman se završila stvar s Makedonijom, pa smo mislili, eto, nekako smo se izvukli na Balkanu, ovom nesrećnom, bit će mira. Onda je krenula migraciona kriza, sutra će krenuti nešto novo. Mi konačno moramo da kažemo ko je kriva. Kriva je Amerika, kriv je Washington i one zemlje u Evropi koje slede kao Britanija. Gledajte cinizam, ta Britanija koja je zakuvala sa Amerikom sve ovo, sad nije spremna da primi ni petoro migranata. Kad se pojavi neki migrant u onom kanalu tamo ispod Lamaša, oni pucaju. Cinizam, bezobrazluk, nemam reći kakvo je to poigravanje sa ljudskim sudbinama. Dobro, ko to onda je ovde slep na oči? Mislim na Evropu. Pa zašto ja ne mogu da verujem da to ne zna Merkel? Pa znate, zna, ali Evropa je pod snažnim pritiskom. Kao što su im sad napravili ovo sa migrantima. Pa zato što onaj ko drži... Što se toliko plašite, Amerike? Odmah pitam. Pa znate, ajde da se vratimo na 45. godinu. Ajde se kad je poražena nacistička Nemačka, s pravom poražena jedno zlo veliko, ali Amerikanci nisu onda gradili jednu normalnu demokratsku Nemačku, već su gradili zonu svog uticaja. Svi mediji, skoro svi mediji, kulturne institucije, finansijske institucije su u delimičnom ili potpunom prekomorskom vlasništvu. Mi mislimo da je Nemačka slobodna i jaka zemlja. Nemačka je pod jednom vrstom postmoderne okupacije kao što je i Srbija. One ko kontroliše medije, ko kontroliše financije, taj kontroliše političke tokove. Pogledajte Šredera. Želeo je da se okrene od Amerike i da sa Rusijom počne da razvija mnogo bliže odnose. Svi proamerički mediji, njihova elita u Nemačkoj, koja je neka vrsta agenta uticaja američkog, povela je kampanju protiv Šredera i sa rejtinga oko 60% pao je na nivo vrlo nizak, poraženje i nestao sa političke scene. To može sutra i Merkelovoj da se desi. A neće ona to, je li tako? Neće. Kao što se i naši političari ovde plaše. Znate, šta mislite da naši političari rado pričaju onako sa suzama u očima da smo mi presrećni da gradimo centre za migrante? Ljudski je pomoći im, dati im hranu, medicinsku zaštitu, omogućiti im da negde na suvom prespavaju i da nastave dalje. Ali sigurno nismo srećni da gradimo ovde neke masovnije centre, a možda ćemo morati. To je strah. Neko nam se javlja da ne čekate više. Izvolite. Halo. Izvolite, ako ste tu.
I ja vas, naravno, kao i uvek, molim za strpljenje. Nećemo prekidati naše goste u pola rečenice. Nije lepo, nije pristojno. Kao što znate, naš gost je tu i imate neku vrstu prednosti, ali molim vas, sačekajte, imate strpljenja. Ukoliko zovete negde iz daleka, molim vas da to takođe kažete u našoj režiji, našoj Ivoni, već ko će da tu sa vama prvo komunicira, ali onda ćemo, ukoliko baš neka Australija ili tako negde mnogo daleko, da možemo da, eto, tad ću da kažem onda. Naravno. Ali ako ste tu negde blizu, ne, imajte strpljenja. Dakle, i dalje... Što se mene tiče, prekinite me nešto u pola rečenice. Neću, pa ne, evo, sad pričamo, znači, veoma je ozbiljna tema. A znate šta je neki ključni element koji će biti kod nas na tom skupu? Da podstaknemo i našu vladu i vlade regiona da više sarađuju. Znate, mi ovde se svađamo stalno. Vlade u regionu. Regionu, znate, mi se ovde ljutimo na Mađare što dižu zid. Mađari se ljute na nas što mi ne dižemo zid. Onda svi pričamo nešto oko Makedonije, kritički, zbog ovoga ili onoga. I to tako ide u krug. A na kraju smo svi na istom brodu i svi ćemo potonuti ako dopustimo da nam neko sa strane kroji sudbinu. Znači, potrebna je autentična saradnja država, regiona, vlada, regiona, štitimo svoje nacionalne interese. Mi nekako ovde sarađujemo kada nam neko dođe sa strane i kaže vi morate sarađujete i onda tako sarađujemo da je to u interesu... Podmoranje. Pa da, da je to u interesu Brisela ili Vašingtona. Evo, sada mi javlju. Izvolite, Banja Luka, jel? Poštovanje, dobar dan. Dobar dan, Peđa. Žao mi je što ste povredili ruku. Prvo pitanje. Zašto se koristi izraz da je to nekakva nova vrsta hidžre, ovog svega što se dešava sa izbjeglicama i tako dalje. Pod dva, da li ste se pretplatili na novi Magnum Crimen? I pod tri, da li ste vidjeli u Ruskom domu onako lijepu priredbu i da li ste bar nešto to pogledali? Hvala, Peđa. Što se tiče čitave ove situacije oko seobe naroda, ona je kompleksna, znate. Tu ima mnogo... Odgovorite na prvo pitanje. Pa krećemo od prvog pitanja. Tako, znači, tako. Tu ima mnogo elemenata. Kad pogledate ljude koji dolaze u Evropu, među njima ima onih koji su izbeglice od ekonomskih nedaća. Među njima ima prognanika iz ratnih zona. Pre svega to su hrišćani, takozvani Asirijci, ostaci bliskoistočno-hrišćanskog stanovništva koje beže. Njih ima oko 5-7% u masi izbeglica, odnosno prognanika. Tu se nalaze oni ljudi koji su dezertirali. Ima mnogo pripadnika sirijske armije. Vidite disproporciju među muškarcima. Konačno, postoji jedan nemali broj ljudi koji su evidentno ubačeni od raznih islamističkih faktora ili pak podstaknuti radi postepene islamizacije Evrope. Znači, ne treba bežati od toga. Među ovim ljudima ima onih i bezbednosne procene su da postoje grupe koje imaju vrlo jasnu hijerarhiju, novac od negde sa strane dat. Znači, neko ih je pokrenuo. Videli smo slimke. Među tim ljudima ima bivših bojovnika, ljudi koji su odbacili pušku i krenuli sad u Evropu, navodno trbuhom za kruhom ili bežeći od rata, a do juče su bili žestoki ratnici. Znači, stvar je kompleksna, svega to ima, ne bi se moglo svesti samo na jedno. Ono što je bitno, to je da jednom se okrenemo od, kao što sam rekao, simptoma, već da lečimo uzroke. Ti ljudi će jednim delom ostati u Evropi, to je neminovno, ali treba da ostanu u onim zemljama koje su na neki način bile deo tog bloka koji izazvao rat. Ne kod nas. Mislim, lepo je pričati o kvotama. Kvota može da bude u domenu jednog humanog odnosa prema ljudima, da ih smestimo na nedelju dve dana, ali oni u Srbiji ipak ne bi trebali da ostanu, jer Srbija nije izazvala rat, a mi imamo stotine hiljade nesrećnih naših prognanika koje do danas nismo do kraja smestili. Nismo izgradili stanove, nismo omogućili tim ljudima da normalno žive. Ne smemo da prihvatimo to što je nečiji cilj, a to je i postepeno naseljavanje muslimana u većem broju na Balkanu. Mi imamo neke demografe koji već godinama ovde po medijima plasiraju priču da nema budućnosti bez naseljavanja ljudi iz trećeg sveta, a te programe koje oni zastupaju finansiraju zapadni fondovi. Ako pogledate hronološki, od prilike 2002. pojavljuju se takve knjige, članci i nastupi određenih ljudi. To je evidentno nečiji plan. Prebaciti deo ljudi sa Bliskog istoka na Balkan, gde bi se oni postepeno približavali evropskoj kulturi, a u skladu sa potrebama Evrope za radnom snagom, onda iz tog rezervoara neke vrste balkansko-bliskoistočnog melting pota vući radnu snagu. Nas za malo kvalitetnije poslove, njih za malo gore, ali gledajte, mi tako gubimo identitet, gubimo ono što je naša nacionalna karakteristika. Što se tiče poslednjeg pitanja, nažalost, u Ruskom domu
ponekada prisustvujem raznim aktivnostima, to je bilo velikim, doma sindikata, ali ovo je u domu, pretpostavljam da je to gospodin, nisam nažalost mogao, da nisam bio ni u Srbiji. A što se tiče Magnum Crimena, od kada znam za sebe, imam ga u kući. I bitno je uticao na moje formiranje. E tako. I na moje poglede. Eto, ja mislim da je naš drag gledalac Peđa iz Banja Luke ovog puta zaista zadovoljan. A mi smo zadovoljni poslednjim pitanjima, što da ne, jel tako? Naravno, pitanja otvoreni su... Otvoreni telefon, možete dobra da se javite, tako je 2650, upravo ide tamo dole. 2650485, javite se ukoliko hoćete da kažete i sobstveno mišljenje u ovim pričama. Kod nas jeste malo, kažem, opuštenije ovako od atmosfere, ali pričam o veoma ozbiljnim temama. Meni se čini... Nešto, i kad pričate o opuštenim stvarima, vi pričate to vrlo ozbiljno. Tako da, pa jeste, to ali je se radi o tome jedan spoj. Da je sad neko moje sopstveno iskustvo nije dobro u tom smislu. Tokom godina, a evo putovanja, studentska putovanja sa Kasmanovićem, zašto sad to pričam, vidjet ćete, ima debele veze. Dakle, opostavili smo Ameriku, 3,5 mjeseca smo tamo bili i uspjeli smo malo da vidimo kako živi taj tamo narod. Ono što smo shvatili jeste da u najvećem procentu narod, kad kažem narod, mislim na narod, stanovništvo, nema pojma, o mnogim stvarima ne znaju ništa. Drugim rečima, to odmah znači školstvo je nekako čudno da tako kategorično da budem nežan. Za ogroman procenat stanovništva, to je moje iskustvo. Upravo o tome pričam, za ogroman procenat. Pa onda tako edukovano, pod navodnicima, stanovništvo, svakakve gluposti i popije koje im se serviraju putem globalnih mreža tipa CNN. I dalje da nastavim, onda mi se čini ono što je najstrašnije, da tamo postoji neka čudna organizacija koja vjerojatno nije javna i poprično tajno radi, ali koja osmišljava čitave projekte kako da se neke stvari utkaju u neke planove strateške, geostrateške, političke, vojne, kako god. Evo, reći ću sada i onda ću da zamolim za prilog da bismo nekako pokušali da oslikamo kako to funkcioniše i kada je Irak, i kada je Libija, i kada su sve ovo što sam uključujući drugi svjetski rat, dokumente drugog svjetskog rata, Dedijerova, mnogo lepo kažu koji izazvu drugi svjetski rat. Treba malo čitati. Mnogo toga ukazuju što je u pozadini kad se zvanično prikazuje čitava stvar. Čiji je Hitler bio pijan? Naravno, ko je investirao u Hitlera. Bravo. I ko je oporavio Nemačku posle prvog svjetskog rata, samo 20 godina posle evropska velesila svjetska. Pazite, i to ne bilo kako u Nemačku, nego pomagao vojnu industriju, hemijsku industriju, sve ono što je bio osnov Hitlerove ekspanzionističke politike. I jutanje za atomskom energijom i tako dalje i tako dalje. Ajmo sad ovako. Vi ćete sad da se naravno javite, a ja ću posle... Mislim da sam na dobrom tragu, u kom smeru idete. Pa i o kulama. I o današnjem danu. Ali sve ćemo to nekako pokušati da povežemo da bismo odgovorili konačno na prvo pitanje ko to destabiliše Evropu i zašto. To je možda još važnije. Sada, naravno, vi. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Halo. Da, izvolite, rekoh tri puta. Dobar dan, Petrović ovde. Petroviću, izvolite. E, imam dva pitanja. Aha, jel se čujemo? Ma super, se čujemo, samo pitajte. Ja čutim da biste vi rekli. Hvala, hvala. Prvo pitanje. Zašto? Zašto Srbija mora da neguje vanbračno dete koje se rodilo između Amerike i Zapadne Evrope? A koje je to dete? Pa izbjeglice. A to su izbjeglice, dobro. Zašto je gospodin Vučić prihvatio da to dete neguje? Kad nije morao... Izbjeglice idu u Zapadnu Europu, neka idu preko Grčke, Bugarske i Rumunije. Šta će u Srbiji? To je jedno pitanje. E sad, koliko će Srbiju da koštaju te izbjeglice? Koliko košta? Odnosno narod u Srbiji. Hvala vam puno. Jel. Hvala vama puno na ova dva postavljena pitanja. Znam da biste vjerojatno malo elaborirali, ali ajmo da pogledamo sada, videli smo juče ovaj prilog, mislim da je dobro ga ponovimo. Da odgovorimo na pitanje posle priloga ili odmah? Ajmo sada da odgovorimo na pitanje dok je sveže, pa ćemo onda pogledati ovo. Što se tiče prvog pitanja, mislim da naša vlast nije shvatila do kraja opasnost od svega ovoga. Oficijalni Beograd polazi od toga da niko ne želi od izbjeglice da ostane u Srbiji. Smo mi siromašna zemlja, da je njima cilj da samo pređu što pre preko naše teritorije.
i da je nama najizgodnije da im pomognemo, da što pre uđu i što pre izađu iz Srbije. Kad pogledate, to je racionalan rezon, ali racionalan rezon samo pod uslovom da neko drugi ne napravi u jednom momentu barijeru. Ovo što se dešava sa Mađarskom, ja mislim da nije slučajno. Nemačka je sigurno dala Mađarskoj signal da počne tako da deluje, jer je Nemačkoj cilj da napravi sistem barijera da što manje ljudi stigne do same Nemačke. Čega se ja plašim? Da u jednom momentu Nemci, Austrijanci i Mađari ne zatvore hermetičke granice, a da mi, nadajući se da će ti ljudi otići dalje, ne primimo veći broj prognanika i da se na našoj teritoriji ne nađe na kraju više desetina ili stotina hiljada ljudi koji ne mogu u zapadnu Evropu. Šta onda? Evropa već za to ima plan. Sarkozy je progovorio o tome. On kaže da sagradimo masovne centre u Srbiji. Oni će sa ogromnim zadovoljstvom, ja prelazim na drugo pitanje, platiti boravak tih ljudi u Srbiji. Koliko košta? Oni će reći, ok, koliko to košta, mi ćemo to platiti. Ali za nas je to dugoročno još veća opasnost nego da nas kratkoročno koštaju ti ljudi. Ja mislim da je humano njima pomoći, dati im hranu, vodu, šatore, omogućiti da lakše prođu preko Srbije. Ali da ih zadržimo ovde, to je za nas nacionalna tragedija. Mi smo nacija koja izumire. Nas svake godine 30.000 umire. Nije normalno da nam iz neke druge civilizacijske i verske zone dođu ljudi koji imaju po 7-8 dece. Imaćemo za nekoliko godina ili 10-20 godina nekoliko Kosova. Pa zamislite, u 17. veku, krajem 17. veka, početkom 18. s velikom seobom Srba i naseljavanjem Albanaca na Kosovu. Pa to isto tako tada delovalo. Dolaze neki izbegli jadni ljudi iz planina, naseljavaju se, po pravilu tad su Albanci još bili hrišćani, dolazi se sa severnoalbanskih planina, vrlo brzo su u mnogim krajevima postajali većina i počeli da proteruju ostatak Srba. Započeo je tada njihov proces islamizacije, ali to je posebna priča. Mi ne znamo šta budućnost nosi ako dozvolimo da više desetina ili stotina hiljada ljudi iz nekog drugog civilizacijskog podneblja, mnogo vitalniji od nas, jači od nas, jer gledajte, mi smo već, kao i svi Evropljani, dekadentni, imamo jedno ili dvoje dece, izgubili smo onu svu snagu koju imaju još narodi na Bliskom istoku. Šta ćemo mi raditi za 50 godina? To ne smemo dopustiti. Nisam siguran da zvanične naše strukture do kraja uviđaju opasnost od toga. A sada ja molim da pogledamo prilog broj 3. Pre 14 godina, na današnji dan, dogodilo se ovo. Osim što je to bio najveći napad ikad protiv Sjedinjenih Država, on je donio i mnogobrojne posljedice, nekoliko ratova i na hiljade poginulih. Prema zvaničnim podacima, 11. septembra 2001. godine živote je izgubilo blizu 3000 osoba. Kobnog 11. septembra napad na Njujork počeo je nešto prije 9 sati ujutro po lokalnom vremenu, kada je Boeing 767 American Airlinesa udario u sjevernu kulu centra između 94. i 98. sprata. Nije se smatralo da je riječ o terorističkom napadu, već o nesreći. Ipak potvrdu da su Sjedinjene Države prvi put u svojoj historiji doživjele atak neprijatelja na svojoj teritoriji, zvaničnici Bijele kuće dobili su 3 minute nakon udara prvog aviona, kada je sljedeći Boeing 767 United Airlinesa udario u južnu kulu. Dok su sve oči bile uprte u Njujork, pola sata nakon toga još jedan avion udario je u Pentagon, dok je četvrti pao u Pensilvaniji. Odgovornost je pala na Al-Kaidu i vođu te organizacije Osamu Bin Ladena, koji je demantovao da je njegova organizacija stajala iza terorističkog napada. Događaj 11. septembra su Osamu Bin Ladena promovisali u najtraženijeg čovjeka na svijetu, a Al-Kaidu u najmoćniju terorističku organizaciju. Nakon desetogodišnjeg skrivanja, Bin Laden je ubijen u Pakistanu. Mnogo je različitih pretpostavki o motivima napada. Rušenje kula blizankinja dovelo je do razvijanja mnogih teorija zavjere, od onih koje navode da su kule srušene uz pomoć kontrolisanih eksplozija, do najekstremnijih koje ističu da je video snimak udara aviona u zgradu falsifikat. Ipak ono što je sigurno jeste da je poginulo mnogo ljudi, a ti događaji su nepovratno promijenili sliku svijeta. Način da to sruše. Upravo pričam o tome. I sada ću i vama da ispričam jednu kratku bajku. Istini tu bajku, pre nekih, da se nešto, 2-3 decenije, krsmanac, mi svi mladi klinci, ono, studenti, i išli smo na turneju u Američku sa čuvenim dirigentom Bogdanom Babićem i naravno New York je bila destinacija, jedna od 15-dnevnih destinacija, tamo smo bili dugo i vodili su nas tako, pokazivali su nam te znamenitosti. Bili smo i na tim kulama tada, kada je vodič, dobro se sećam, svi smo dobro to čuli i bili smo zapanjeni. Rekao, znate, kaže, ovo je divno, ovo je sve lepo, ovo su jedna od najviše izgrađenja na svetu u tom trenutku, ali, kaže, mi imamo problem, naše obe kule tonu. Dobro ste čuli, tonu.
Tako da ćemo za par desetina godina imati veliki i ozbiljan problem. I sad se vraćam na moje pitanje. Da li zaista postoji tamo neki štab onih malih sa IQ 200 koji sada uzimaju inpute poput nama kule tonu, jedan. Drugi input, tamo nam je potrebno da rušimo ne znam nijakoga. Dobro stojimo sa ovim Al-Qaidom, sa gospodinom koji je navodno ubijen i bačen u more, odmah. Posle svega što je kao sad su ga odmah. I tako da i tako da. Pa onda kažu, ako uradimo to, to i to, a Bush tamo čak ne ume ni da glumi, čeka oko da mu jave na uvce šta se dogodilo, kao ono, jer već 5 sati, znamo o čemu pričamo. Nadam se da vi pratite ovo dobro. Da li, moje pitanje, da li je moguće da su već tada počeli planovi kako da se nešto što je bilo pogubno za Ameriku i za status te države u tom smislu pretvori u neku, evo sve ovo što sada govorim. Uključujući izbjeglice. Kad pogledate ove snimke, malo je neobično da se jedna zgrada ruši, a ništa je nije pogodilo. Potpuno to je ona treća. Treća, nevjerovatno. Čitava stvar je jako sumnjiva. Na zapadu stalno govore kako kad ih neko kritikuje, to je teorija zavare. Pa znate, ja mislim da je kod njih ono što oni rade je teorija ratne laži. Oni plasiraju razne ratne laži, razne prevare da bi imali izgovore za agresije širom svijetu. I ne samo za agresije, za brutalnu eksploataciju jednog velikog dela sopstvenog naroda. Ne treba misliti da to rade Amerikanci. Običan Amerikanac trpi kao što trpe ljudi na mnogim drugim meridijanima. Kad pogledate zdravstveno osiguranje, kad pogledate mnogo toga što u toj bogatoj zemlji jednom velikom delu stanovništva fali. Vidimo kako taj sistem funkcioniše. Ja lično mislim da ste vi u pravu, ovo je sve jako sumnjivo. Do današnjeg dana nismo dobili mnoge odgovore oko čitave stvari, a nekako interesantno se stalno negde nazire to rusko spominjanje određenih satelitskih snimaka koje bi Rusi mogli da puste. Znate, u tim velikim geopolitičkim igrama istina često služi kao sredstvo da nekog ucenite da vam ne napravi neko veće zlo. Tako Rusi odjednom kad su sad u velikom sukobu s Amerikancima pominju te satelitske slike. Pominju, Boga mi žestoko. Znate, Rusija je velika sila i Rusija će pre ili kasnije, garantujem to, ovu stvar isterati na čistac. Samo će proći još vremena. Znate, Rusija ne može sama da se suprotstavi frontalno Americi. Rusija već mnogo učinila braneći Siriju. Da nije bilo Rusije, Amerika bi već izvršila otvorenu agresiju na Siriju. Moskva je sprečila to. Moskva u Ukrajini sama ima svoju liniju fronta gde brani vitalne nacionalne interese pod udarom Zapada. Stala je na crtu Americi, ali još je potrebno vremena da se neke druge države tome priključe, da polako u Evropi uvide kude ih vodi to lažno savezništvo sa Amerikom koji gura postepeno u propast. Kina sve više postaje ne samo ekonomska, nego vojna sila. Vidimo sad Amerika udara na Kinu na raznim ekonomskim poljima, pokušavajući da zaustavi njen ekonomski rast i transformaciju tog rasta na vojno-političko polje. Ali znate, Kinezi rade na stotine godina, pa za njih godinu, dve dana nije ništa. Kina je država sila prvorazredna budućnost i siguran sam da Rusija i Kina će u nekim vremenima koja dolaze naći načina da obuzdaju Ameriku. A onda ćemo saznati šta se desilo s ovim kulama bliznakinjama. Ajmo da ovako sad malo proširimo tu priču i na školstvo. Pa onda znamo da tu doktrinu, ako se osvoji televizija i na neki način da stabiliše i ruinira vojska, onda lako vladaš tako nekom zemljom, greši me nešto tome. Znate, danas ni vojska nije potrebna. Vi danas da imate medije u jednoj zemlji... Ne, pričamo o periodu kada je, recimo, na čelu naše države bio gospodin Tadić, koje sve i svašta izbazavljavao. Da, vi ste na uništavanje, stvaranje, ta samodestrukcija. Konkretno pričamo o nekim stvarima koje su evidentne. Samodestrukcija po nalogu Zapada. Neko vam je rekao, moraš da uradiš to i to, da uništiš svoje zemlje, tako kupuješ vlast. Potpisivanje, ja mislim da je to Drašković uradio, preleta onaj... Onog sporazuma SOFA koji omogućava ne samo prelet, nego transport, kopneni NATO preko Srbije, opreme vojne i svega što mu je potrebno. Znate, mi nismo članica NATO-a, mi smo vojno-neutralna država, ali u nekim periodima smo prihvatili neke aranžmane koji su van neutralnosti. Znate, pripadnici NATO osoblje u Srbiji ima imunitet, a Rusi koji su došli u humanitarni centar da nam pomažu, znači nisu vojska, već su ljudi koji nam gase požare, spašavaju nas, oni nemaju imunitet i kada se pomene imunitet koji bi trebao da se dodeli Rusima, odjednom sve zapadne ambasade, mnogi ovdašnji mediji, veliki deo nevladinog sektora finansiranog od Zapada skoči. Pogledajte to. Ajte vi sada, malo ste sačekali opet. Izvolite, izvolite. Ja to čekam. Dobro, znam da čekate, ali to je tako. Ajde, izvolite. Ajde, halo. Ja vas prvo pozdravljam.
Hvala vam. Ova, ja sam Miša Budimlija, mi smo se već čuli pre jedno dve nedelje otprilike. Izvolite, ali Mišo, to postavite pitanje. Moja pitanja su sledeća, odnosno moje su želje. Ja sam onaj jedan koji nudi svoju imovinu u ovoj Hrvatskoj. Aha, ajte. Pratimo vas. To je već pisano nekoliko puta u politici, ja sam tome našem listu izuzetno zahvala. Kome nudite tu imovinu? Ja tu imovinu nudim izbjeglicama, odnosno, aha, kako ih sad lepo popularno zovu, migranti. Ali u Hrvatskoj? Jeste. I šta ja tražim? Šta ja želim? Odnosno, ja želim od naših sredstava javnog informisanja da se ta ideja koju mi, ljudi koji smo to već ima nas više, da se to propagira na svim našim javnim sredstvima i da se napravi nekakva kartoteka, ne znam, ja nisam dovoljno stručan za tu terminologiju, ali da se otvori neko mesto gdje ćemo mi davati naše lične podatke sa dokumentima, znači sa izvodima, onim katastarskim brojevima tih čestica, tih zgrada, tih stanova koji će se valjda vratiti, ona stanarska prava. Zašto je to važno? To je važno zato što, ne daj Bože, ako se ovo desi, što ste vi već pričali ovdje, ako se zatvore te granice, pa mi dobijemo, kako rekoše, ono, 4000 pa do 400 prejedno, kako se zove, mjesec ili koliko, 15 dana, bilo je rečeno od naših nekih ministara da mi nećemo praviti centre ni za 400, ni za 4000, ni za 400.000. A sada od jedan put dobijamo, da ne pričam, neću da ponavljam brojeve, oni figuriraju. Shvatili smo poentu. Hvala vam puno. Hvala vama puno što ste se javili. Evo, gospodin ima... Ja vas molim da mi pomognete u tome, da nam pomognete u tome da se otvori taj neki centar gdje ćemo mi moći da dajemo te naše podatke. Hvala vam puno. Hvala i vama. Veliko, prijatno. Mislim da je ovo sjajna inicijativa, ja sam čitao u medijima, ali nije dovoljno propraćena, jer znate, ovo je genijalno, ovo je izvanredan potez. Mi smo nacija koja je proganjana. Stotine hiljada Srba, naših nesrećnih je proterano, sa raznih da. Meridijana proterano. Niko u svetu tad nije pričao kvotama da pomogne našem narodu. Ne, ništa. Pazite, dođe iz Norveške neko pa isfinansira 15 stanova. Dođe neko iz neke humanitarne organizacije iz Nemačke pa isfinansira 20 stanova. To je smešno, jer su te zemlje same na neki način stajali za hrvatske agresije Oluja. I pomogli. Pomogle su, a da ne govori o Americi koja nije izgradila vjerovatno ni 5 stanova. Ona je vojno učestvovala. Ona je direktno vojno. Prvo su započeli američki vojni udari po našim aerodromima. Tako. Znači, ovo je sjajna inicijativa koju treba podržati jer stvarno, evo, Srbija mnogo nudi. Naš narod mnogo nudi. To je jedan veliki gest. Nudi svoju imovinu. Prognani Srbi nude imovinu u Hrvatskoj evo. Gde bi mogli ti ljudi da se smeste. Šta više od Srbije? Treba Hrvati da... Gledajte, naše je da ovo podržimo. Država treba ovo da podrži i ne bi smela da ignoriše. A i slažem se s onim što je gospodin rekao, jako je opasno graditi centre. Sad se priča da će to biti privremeni centri od lakog materijala. Znate, to lako preraste onda u malo trajnije centre, pa onda u tvrd materijal i evo nama onda novi grad, pored Jagodine, Smedereva, Beograda ili negde sa par stotina hiljada ljudi iz Iraka ili Afganistana. To ne smemo dopustimo. Dobro, ja sada predlažem da pogledamo sljedeći prilog, ali imamo nekog pored telefona, pa ćemo da onda posle pogledamo prilog. Izvolili te. Alo, dobro jutro, dobar dan, kako? Poštovanje dan, malom Ilica. Voditelju i veliko poštovanje gospodinu Anđelkoviću. Izvolite. Ja sam, gospodin Anđelković, ja sam pročitala, vi znate, Geopolitika, to je ovaj mjesečni list koji izlazi jako dobar. Tu sam čitala i vaše članke. U tom listu je pisalo nedavno, pošto većina naroda našeg ovdje Srba je protiv ulazak u NATO, onda je tamo da bi to je strategija zapadnih zemalja, da bi oni to neutralisali, upravo treba ovdje što više naseliti ovih sada što treba, što se zovu azilanti. I da bi se onda smanjila ta većina koja je protiv ulaska u NATO. Tako je pisao u Geopolitici, mislim ne mogu sad te detalje. To je prvo. Drugo, naša vlast je Srbe silom izgurala u tu šiptarsku zemlju. Mislim, sa ovim briselskim sporazumom oni moraju da
poštuju kosovske ove zakone i sve. Znači, mi Srbe teramo i sami, kad pogledate, a mislim da, a ovde naseljavamo muslimanske. A sećate se da, da smo trebali da budemo proglašeni kao genocidan narod. Kako sada Evropa ne vidi da, da mi, mislim, nismo genocidan narod? E, vide, oni to i znaju odavno. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala vama puno. Znaju oni dobro, mi nismo genocidan narod, da ne, to je prevara. Jer znate, ja sam nedavno pisao baš jedan tekst u Politici gde sam postavio pitanje da li sad kad nas toliko hvale zbog humanog odnosa prema migrantima, znači da će da nam vrate Kosovo, da će da povuku priznanje Kosova. Tako sećate je, pošto se, mi tamo bili Ahtisari, bad guys. Ahtisari je svojevremeno rekao, Srbija je izgubila pravo da vlada Kosovo zbog strašnih zločina na tamošnjim muslimanskim albanskim stanovništvom. Šta ćemo sad? E sad, mi smo se pokazali vrlo humanim prema izbjeglicama, mnogo humanijim od raznih drugih naroda iz okruženja. Da li to znači da će sada ti humani Evropljani da povuku priznanje Kosova i da rade na reintegraciji Kosova unutar sebe? Naravno da ne rade. Rade na daljoj otmici. A što tiče Briselskog sporazuma, Briselski sporazum izvorno, po mom mišljenju, nije problematičan. Briselski sporazum izvorno predviđa određena tehnička rešenja bez ulaženja u status. Druga je stvar što mi stalno popuštamo. Oni nas dalje pritiskaju, mi dalje popuštamo, pa se onda Brisel 1 pretvara u Brisel 2 i evo već smo na da se to preobrazi u nešto što izvorno nismo dogovarali, da se Srbi guraju u takozvanu kosovsku kvazi državu. Mislim da to ne smemo da dopustimo. Mi kad se radi o Kosovu, mi tu ne možemo Bog zna šta da promenimo. Treba toga da budemo svesni, nemamo snage za to. Mi treba samo da čvrsto se držimo pravne formulacije Kosovo je deo Srbije i da gledamo da bar sever da nekako se izuzme od strane vlasti Prištine, pa ćemo u budućnosti vidjeti šta možemo. Dobro, i pogledat ćemo sada prilog koji se zove Migranti. Pregled, znači, austrijska železnica obustavila, sad pričamo o toj vrsti milosrednih anđela, da vidimo šta rade ti pravi milosredni anđeli. Da, ti humanisti. Ti humanisti. Ajde da pogledamo to, pa ćemo da posle pogledamo možda još dva neka. Još dva, o ovoj temi se radi, naravno. Nekoliko desetina hiljada osoba, od kojih mnogi beže od sukoba u Siriji, prešlo je granicu od kada su Austrija i Nemačka tokom vikenda otvorile granice. Samo nekoliko stotina migranata tražilo je azil u Austriji, a većina njih se kreće ka Nemačkoj, u koju je od početka godine stiglo oko 45.000 ljudi. Među njima je i 37.000 onih koji su pristigli u prvih 8 dana ovog meseca, rekao je nemački vicekancelar Sigmar Gabriel. Prema njegovim rečima, ovog meseca bi u tu zemlju moglo da dođe više od 100.000 izbeglica. Ministar odbrane Austrije, Gerald Klug, pozvao je da se pojača podrška zemljama Zapadnog Balkana u vezi sa izbegličkom krizom. Istovremeno, 13 vodećih evropskih listova, među kojima su britanski Independent i nemački Zeit, pozvalo je u otvorenom pismu evropske lidere da preduzmu odlučnu akciju za rešavanje izbegličke krize i pokažu da je, prema njihovim rečima, kontinent sazdan na principima solidarnosti, jednakosti i slobode. Doživljavamo izbegličku katastrofu, ali nespremnost za delovanje otkrila je i ozbiljnu političku krizu, upozorili su urednici medija. Aj sad. Pazite, ovo delo je toliko bezobrazno i cinično. Gledajte, u svim tim zemljama imate jedan veliki deo siromašnog sveta. Imate klošare, ljudi koji nemaju beskućnike. Sad taj novinar, taj urednik koji je plaćen od strane neke američke fondacije 100% da tako nešto piše, što lepo ne ode do prvog kontejnera i dovede nekog beskućnika u svoj stan i da mu jednu sobu i tu ga udomi. Nisam primetio da su nestali beskućnici u Evropi zato što su razni dušebrižnici rešili da podele sa njima svoje stanove i svoju imovinu. A sad oni nude to na nacionalnom nivou. Ajte mi ceo Bliski istok da preselimo u Evropu, da rešimo izbegličku krizu. Evidentno je nečija ideja stvaranja nekog novog melting pota, da Evropa potpuno izgubi nacionalni identitet svoj, svoju tradiciju. Evropa kakva takva, koliko god je izgubila, još se zna šta je Francuska, šta je Nemačka, gde se neguju lokalni jezici, neka tradicija postoji. Ona se postepeno gubi, ali još postoji, nije Evropa još postala Amerika. A nekom je cilj evidentno da napravi globalni melting pot. Ja mislim da je to priča koja vodi ka nekoj novoj svetskoj vladi, ka nekoj realizaciji onih svih planova za koje se tvrdilo da je teorija zavere. Nije, pa pazite, ovo to se obistinjuje. Očigledno, ajmo sada vi, dobar dan, izvolite da ne čekate, ajde. Halo. Hajde, dobar dan. Teo bih povodom vaše emisije, baš je dobro što ste pokrenuli. U vezi ovih izbeglica, koliko sam mogao da primetim, vrlo je malo starih žene i deca, uglavnom su to vojno sposobni. Izgleda da to jeste jedna zavera i to upravo protiv nas, jer među njima je veliki broj terorista.
To sam ubeđen i siguran. Čak što više, pojavili se i neke mape gde je Srbija i Bosna jedna prva muslimanska država na Balkanu. Ali sve to manje više, u ovoj zemlji postoje mnogo veći problemi koji se vuku godinama. Mene nervira kad tamo neke gospođe iz Beograda organizuju doček izbeglica, daju hranu i ono. Da li su se setile nekad za naše ljude koji jedva preživljavaju? Ne mogu da se leče. Skupljaju se humanitarne pomoći po ulici za lečenje naše dece. Nemaju uslova za školovanje, nemaju elementarnu odeću, obuću i za njih 30 godina niko uopšte ne brine. Mene to strahovito nervira. A druga stvar, što smo mi u svojoj zemlji postali izbjeglice. Nemam ništa protiv ovih izbjeglica. Bio je rat, prebegli su u Srbiju, bili su tu, ali mi je neshvatljivo da oni dobijaju posao, da oni dobijaju stanove, a mi koji smo rođeni u Srbiji ostajemo i bez posla i bez stanova, i nama niko ne brine. Mi smo u svojoj zemlji izbjeglice. Odakle zovete? Iz Bora. Iz Bora. Genocid u Boru se vrši. Dim, prašina, a navodno koga više nema, nova topionica, bukvalno Hitler da je imao ovakvu topionicu, on bi rešio problem u svetu odavno. Niko ne brine o našim građanima, ovamo se brinemo o izbeglicama, politički interes je sad trenutno takav, ali o građanima Srbije apsolutno niko uopšte ne vodi računa. Ali naši su zlato tu kod vas. Molim? Pa naši su to zlato kod vas. Naši malo morgen, nova topionica koja je uložena ogromna sredstva, uopšte ne radi, dim nikad gori. Trujemo se kao pacovi. I to niko ne sme da objavi, jer je Blagoje Spaskovski naredio da svi zaposleni ne smiju nikakve informacije da daju, ostaće bez posla. Je li tako? A dođite u Bor da vidite kakav je čist vazduh. Verujte mi da bih rado došao, da ima malo vremena. Samo ne smete, da. Hvala vam puno na javljanju. Ja bih ovo pitanje sad ipak podelio na dva dela. Ja razumem, čovek je kivan, u Boru je teško, strašno je. Ali mi moramo ipak da tu imamo drugačiji odnos prema našim ljudima. Znate, Srbija je matična država srpskog naroda. To je država svakog Srbina, gde god on živeo. Jednako pravo na Srbiju ima Srbin iz Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, Srbin iz Krajine, kao Srbin iz Niša ili Vojvodine. Ja sam Srbijanac, inače, poreklom. Znači, ne govorim kao neko ko je lično pogođen ovim. Ali mi ne smemo da delimo Srbe na ove ili one. Mi smo jedinstven narod i nema za Srbiju nikakvog tereta kad se radi o Srbima odakle oni došli. U krajnjoj liniji, odakle je Karađorđe svoje vremeno došao iz Crne Gore i Hercegovine. Odakle su došli Nemanjići. Mi svi smo Srbi iz nekih drugih krajeva. Srbija je ova današnja Šumadija i drugi delovi, jedna vrsta Srpske Amerike. Odakle su Srbi iz raznih krajeva dolazili, mešali se vekovima. I ne smemo da delimo Srbe po tom kriterijumu i ništa nam nije teško kad su naša braća u pitanju. Kad se radi o ljudima iz nekih drugih podneblja, ovim prognanicima, prema njima treba da imamo jedan human odnos. I nije problem kad im neko donosi hranu, vodu i treba da im donosi. Problem bi bio ako bi neko poželao da ih nastanjuje u Srbiji. Doduše, kada govorimo o hrani i vodi i onome što im se donosi, ja to potpuno podržavam. Nekako mi je malo čudno kada nevladine organizacije, iste one pronatovske koje su aplaudirale bombardovanju Srbije ili agresiji na Krajinu, danas odjednom dočekuju te ljude. Te ljude treba dočekivati, ali mi je cinično kada to rade razni centri pronatovski. Evidentno je nečija to politika, da oni budu ti koji treba njih da prihvate, jer realizacija je evidentno plana istih onih koji finansiraju i te razne NATO-lobističke organizacije u Srbiji. Ajmo policajac, da, to je ovaj prilog, ali ajde prvo vi, naravno, da čujemo vas. Odakle zovete? Alo. Izvolite, ajde. Zovem iz Kraljeva, želio bi samo da postavim jedno pitanje. Ajde. Znači, stari Trojanci su napravili velikog drvenog konja i u njega ubacili svoju vojsku, neprijatelju. Mm-hmm. A budite uveđeni, volio bi ovo i Vučić da zna, ovo je živi Trojanski konj koji će Srbi zabosti nož u leđa. Hvala lepo, prijatno. Ja se slažem sa gospodinom, ovo o čemu smo mi pričali se svodi na to. On je rekao na jedan stikovit način, ali to je to. Ipak postoji ipak. Hajde da pogledamo tu reportažu koja govori policajac, o jednom policajcu koji je nešto uradio što je obišlo, da boga mi, ceo internet. Dirljivu fotografiju Arifija je najpre sinoć na Twitteru objavila novinarka BBC-a Menvin Rana uz prateći tekst u kome kaže da su Sirijci puni hvale o srpskoj policiji. Kažu da su srpski policajci dobri i da su prvi koji se prema njima ne ponašaju kao da su životinje.
Nalog novinarke BBC-a na Twitteru pun je priča o teškom putovanju izbjeglica, od navoda izbjeglica da ih tuče policija u Grčkoj, do opisa celonoćnih vožnji autobusom i slika improvizovanog kampa u centru Beograda. Posle mnogobrojnih nedavnih medijskih izveštaja o brutalnosti policije i okrutnog ophođenja prema izbjeglicama u nekim europskim zemljama, korisnici interneta u Srbiji i drugde iznose pohvalne komentare o fotografijama na kojima srpski policajac nežno drži u naručju malog sirijskog dečaka koji se smeši. Arif je inače policajac policijske uprave u Preševu još od 2002. godine. Njegova fotografija se munjevito raširila na Facebooku i Twitteru. Te fotografije retvitovalo je više od 700 korisnika Twittera, a više od 900 ih je označilo kao omiljene. Ajde sad ovako, vi sada zovete, koliko sam shvatio iz Nemačke, iz Frankfurta, izvolite, kako ste? Da, dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam inače porijeklom iz Bosne, ratna izbjeglica 92. Moje mišljenje je sigurno da je ovo političkog intenziteta, a vam mene nešto drugo interesuje, gospodina bi rado pitala, da li smatra političkim udarom na Republiku Srpsku, odnosno Bosnu i Hercegovinu, ljude koji dolaze sa prostora Sirije sa velikim, ogromnim novcom i kupuju srpska imanja. Je li to jedan od programa Amerike? Recite nam samo kako je vrijeme u Nemačkoj i kod vas u Frankfurtu? Momentalno grije sunce. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Nesumnjivo da je to jedan od programa, sad da li direktno Amerike ili američkih saveznika sa Bliskog istoka, Saudijske Arabije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Katara, tih država koje su američke ekspoziture i koje finansiraju ekstremiste muslimanske na Balkanu, ali to kada dolaze ljudi iz Sirije ili Iraka i kupuju kod nas zemlju, evidentno je u funkciji dugoročnog nerušenja samo Republike Srpske, nego eliminisanja srpskog naroda sa prostorima sa kojih vekova živi. Gledajte, u Saudijskoj Arabiji vi ne možete podignete crkvu. Ne postoji nijedan verski objekat koji nije islamski, zakonom je to zabranjeno. Slago se ja ili ne s tim, to je njihovo pravo, takvi su im zakoni. Pa ko može nama onda da nameće norme takve da mi treba prihvatamo da preselimo Bliski istok u Srbiju ili Republiku Srpsku? Znači tako. Da se vratimo sada malo našoj zadatoj temi za danas. Ko destabiliše Evropu? Odgovorili smo konkretno Amerika, ne grešim, je tako? Nesumnjivo Amerika. Ali ne sama. Svojih, preko... I postoji neki insajderi... U Evropi. To je takozvana ta euroatlantska elita koja je potpuno sad, anacionalna. Ajmo još malo o tome. Znate, vi imate tu teoriju zlatne milijarde, da sve treba da služi toj zlatnoj milijardi koja treba lepo da živi, dok ostatak je biološka sirovina. Znači, ti ljudi ničemu ne služe, osim da rade za tih milijardu izabranih. Ta milijarda bi živjela u blagostanju, dok bi ostali se trošili i nestajali vrlo brzo, samo da bi ovima omogućili egzistenciju. Imate jednu elitu evropsku koja je potpuno postala nacionalna i školovana po principima američkim. Usađene su te anacionalne vrednosti koja ne misli o opstanku svojih država. Pa i religija samo... to ne znači ništa. Ništa, pa potpuno je mrtva religija kod tih ljudi. Oni misle samo kako njima dobro da bude i spremni su da prodaju veru i sve drugo, naciju za večeru. I ta elita radi protiv svojih država, radi iznutra, razara ih. To su ti što su malo prepričali da treba Evropa da se transformiše ko zna u šta i da prihvati čitav Bliski istok, a kad je njihov standard u pitanju, ne bi dali verovatno pačeč čokolade. To je ta vrsta cinizma. Znate, mi moramo, to je ono što sam ja na početku počeo, o čemu sam govorio i što će biti i tema našeg skupa, da počnemo da pričamo o tome i da radimo nešto protiv toga. Zašto ne bi uspostavili saradnju policija Srbije, Makedonije, Mađarske? Umjesto da se svađamo ko je kriv za sve ovo i da jedni radimo po principu ko u klinku, u ploču, da radimo suprotne stvari, što ne bi usaglasili kako ćemo se boriti zajednički protiv migrantske krize? Što ne bi se dogovorili kako ćemo tretirati te ljude? Znači, na human način, ali da štitimo zajednički interese, a ne da se međusobno svađamo i da gledamo kako ćemo u jednom momentu mi da se više dodvorimo Berlinu, a onda kako će da to urade Makedonci, pa onda Mađari, i tako u krug i na kraju sami sebi iskopamo rupu u koju ćemo svi zajedno upasti. Potrebna je saradnja, autentična saradnja, interesna saradnja država, regiona, kako bi se borili protiv tih problema sa kojima se suočavaju. Inače ćemo stalno imati nove krize. Potrebna je saradnja u Evropi radi opstanka Evrope.
Evrope, a ne radi toga da Evropa i dalje bude potrošna roba i da služi isključivo angloameričkim interesima. Ne možemo preko noći do toga doći, a da počnemo da pričamo, da stvaramo svest, jednu panevropsku svest, jednu svest u duhu one ideje Charlesa de Gaulle, Evropa od Atlantika do Urala, jer Rusija je Evropa, nema Evrope i nema slobode u Evropi bez saradnje s Rusijom. Oni koji su iskopali rov u Ukrajini, gurnuli Rusiju od Evrope i Evropu od Rusije, ti u stvari rade protiv same Evrope, jer Evropa može da se emancipuje, ojača i spase uz pomoć Rusije, a Rusija, ako se konfrontira s Evropom, Rusija će opstati, Rusija će naći partnere na drugim mestima, ali Evropa neće opstati. Evropa će potpuno nestati i izgubit će svoj identitet. Sutra će biti neka vrsta mešavine Bliskog istoka i ko zna čega. Stigli smo do Rusije i to je dobro. Sada čujemo vaše mišljenje, gospodine Anđelkoviću. Postoje sad te informacije, da li su tačne, ne znam, pretpostavljam da jesu delimično makar, da su sve Rusi, boga mi, sada stacionirali lepo vojno u Siriji i da su konačno počeli da delaju u tom smislu, što na neki način jeste plan onih koji to sve smišljaju, da uvuku Rusiju u tu nekakvu krvavu priču, krvavu bajku, da bi konačno postigli neke svoje ciljeve. Znamo koliko su ti ciljevi i kakvi su ti ciljevi loši. Znate, Rusija je prisutna u Siriji decenijama. Rusija ima vojne baze u Siriji. Sirija je prvorazredni partner Rusije. Tako da ništa nije novo što je ruska vojska u Siriji. Ona je u Siriji pre 40 godina bila. Da, to marketira sada maksimalno. Sad se od toga pravi bog zna šta. Rusija se vrlo dugo pridržavala jednog neutralnog odnosa prema čitavom ratu. Ona je pomagala legitimnu vlast u Damasku, ali se nije vojno mešala. Ni sada se vojno direktno ne meša, ali verovatno je povećano prisustvo ruskih instruktora, ruske vojne opreme, ne učestvuju Rusi direktno u borbama, ali pomažu legitimnu vladu, na što imaju pravo. Znate, svaka vlada ima pravo da izabere ko će joj biti partner. Rusi su do sada pokušavali da se i sami mnogo ne angažuju plasirajući mirovne inicijative, kako bi Amerikanci privolili svoje saveznike među pobunjenicima da sednu za zajednički pregovarački sto, da se nađe neko rešenje. Pošto evidentno Amerikanci to neće. Već čitavu ovu priču sa islamistima, sa ekstremizmom islamskim koriste za rušenje Asada. Zamislite sad šta oni rade. Umesto da usredsrede napore protiv tog takozvanog kalifata i da se bore protiv islamske države, oni pričaju o toj borbi, a pomažu rušenju Asada, koje je verovatno najveća prepreka da islamisti potpuno zavladaju Sirijom. Rusi su uvideli da Amerikanci nisu spremni na pregovore i sada su povukli jedan korak novi. Počeli su aktivnije da pomažu legitimnu vlast u Damasku, ali nema govora o ruskoj vojnoj akciji i ruskoj bilo kakvoj umešanosti direktno u sukob. Dobro, i sad još samo da vas pitam kako vi vidite, ne vaše želje, čuli smo kakve su, ali šta prognozirate, šta će dalje se događa kada smo mi u pitanju? Znate, mislim da... Kako će se rešiti konačno? Da li će se rešiti? Ta kriza oko migranata će dugo trajati, ali mislim da ćemo mi iz toga ipak izaći bez prevelike štete, jer čak i da vlast pod pritiskom Zapada popusti i počne da pravi određene centre, mislim da će da sama sebi napravi veliku nevolju. Jer je to nešto što građani neće prihvatiti. Time se budi Srbija, bez obzira na političke podele. Podržavali bi vlast, bili protiv nje, bili u jednoj partiji ili drugoj. Kad neko bude hteo da vam pored vašeg grada sagradi veliki centar gde će doći ko zna koliko ljudi sa Bliskog istoka, vi ćete se protiv toga pobuniti. Znači, kad bi neko išao putem naseljavanja velikog broja migranata u Srbiji, izazvao bi ozbiljne turbulencije. To je za nas loše, ali za nas je mnogo gore da na miran način prihvatimo naseljavanje Bliskog istoka kod nas. Tako da mislim da ćemo imati jedan buran period, ali da ćemo se mi iz toga ipak izvući, jer još ovaj narod ima energiju i neće prihvatiti da mu neko otme nacionalni identitet i državu. U par rečenica samo premijer putuje u Nemačku. U Nemačkoj bio putuje u Ameriku. Ide kod Bajdena. Znamo se dogodilo taj nesrećni slučaj prošli put kada je gospodin Bajden u pitanju, međutim sada je to i susret je predviđen ne tako vrlo brzo. Da. Šta očekujete vi od toga? Znate, prvo samo da se osvrnem na premijera i njegov boravak u Nemačkoj. Znate, ja mislim da premijer pokušava da zadovolji Zapad pričom o migrantima, ali da ono što radi ipak je usmereno ka tome da oni ne ostanu u Srbiji. Da ne ostane ovde veliki broj njih, već da nađemo neki modalitet da se ne sukubimo sa mnogo jačima od nas. Ne verujem da će to biti neke velike kvote koje bi mi prihvatili, to možda bude par stotina ljudi ili 1000-2000, ako bi preko toga išli, napravili bi sebi veliku štetu. Veliki problem, nadam se da to Beograd neće uraditi, jer onda bi izneverio očekivanja mnogih. Amerika. A kad se radi o Americi, akcenat Amerikanci će stavljati
na energetiku, da nas privuku u tom azerbejdžanskom gasovodu, što mi u krajnjoj liniji ne treba ni da odbijamo. Nama je cilj da svaki gasovod koji može pređe preko Srbije, ono što mi ne bi smeli, to je da okrenemo leđa Rusima. Mi moramo maksimalno da sarađujemo s Rusima i da ostanemo verni svakom gasovodu koji oni budu spremni da grade, ne odbijajući bilo koji drugi gasovod. Ja bih bio najsrećniji kad bi preko Srbije prešao i azerbejdžanski gasovod i neki novi američki i ruski, da postanemo energetsko središte ovog dela Evrope. I konačno, dok Amerikanci budu pričali o Bratislavi Bičići, mislim da će Beograd pričati o investicijama, jer konačno jednom da nam nešto i daju. Sa tom rukom koja ne nije slavnim prst, pozdravite sina. Hvala. I porodicu celu. Hvala puno, vidimo se vrlo brzo. Hvala vama što ste bili do sada sa nama, budite i posle, bit će dobrih razloga vesti.